jeste to život da birate. Vi uglavnom uvek nešto birate. Ja se nadam i verujem i volela bih da moja deca izaberu više puta dobro, nego da nekako ti loši izbori, ako već mora da ih bude, da ih bude malo. I da prepoznaju neke sreće trenutke. Ja sam u to nekako ulagala. I moje misli, i moje priče, i moj razgovor sa njima, to je da je taj trenutak sad i da on, ako se sad ne uhvati, da više neće biti. Eto, ja se nadam da im nisam loš uzor. Ja bih volela da im nisam loš uzor. Ja se u stvari mnogo toga u životu i radila, i radim, i tako živim, računajući na to i verujući u to i znajući da sam nečija majka, da sam nečija sestra, da sam nečija ćerka, da sam nečija komšinica. Da. To je mnogo važno. Mi kad počnemo, onog trenutka kad mi zaboravimo i kad počnemo da zaboravljamo da smo nečiji, onda više nismo ničiji. A onda smo svačiji. A kad smo svačiji,